Gore! Ja sam vas, došao sam po stvari. Okupiš šta trebaš i ja dozio ovdje. Dobro, Jure, a gdje su mi pare? Koje pare? Jesi je rekao da imaš nešto love za mene. Pa je li? Koliko sam ti dužan? Jesi je rekao 10%. Šteta Stacy više nije glavni. Tako to misliš? O ne, on tušira se. Plaćte kad bude gotov. Ej! Zamijaš što ću s tobom raze? Dađu ti kad nabrojim do 10. Iščupat ću ti rupu po rupu i to će biti za nje. Šta će ti učiniti u životu? Dobro, Jure, oprosti. Odlazim. 1, 2, 10. Eto ti na, glupa životinja.